Game on! Bok ljudi, bok svima, ovdje Sansen i danas ćemo isprobati testni server PlayerUnknown Battlegroundsa. Novi dio mape kao i maglu. Vidite da se niš ne vidi. Ne, to nije zato što nisam oprala monitor. To je zato što su ubacili magluštinu u game. Pa hajdmo vidjet na što to liči. Fakat je magla. Čekaj, dodali su i novi dio, isključit ću zvuk igrice na sekundu, dodali su i novi dio mape koji se zove Kameški. Pa sad možda da baš skočimo odmah tamo, vjerojatno će klip trajati jako kratko, ali nema veze, spremna sam na sve, hajdmo probat, Kameški, dobro. Jel ima još nešto tu novo ili ovo je bilo ili nije bilo? Teško je reći. Ko da su dodali neke stvari, tipa ovo. Ne mogu se sjetiti, trebalo bi vidjeti postojeću mapu. Da, uglavnom, mislim da će u Kameški skočiti jedno 8 milijuna ljudi. Pa hajdemo samo u neku zgradu i to je to. Nadajmo se najboljem. Ok, krećemo. Isuse Bože, fakat je magla, ništa se ne vidi. Znači, slijetanje je otprilike samo i isključivo pomoću mape. Sve ostalo je... Oh my god, ništa se ne vidi. Ovo je nemoguće, fakat se ništa ne vidi. Isuse Bože, okej, negdje sam iznad zgrade. Ajmo probat. Evo je, ona tamo malo veća. Nemoj i ti na istu zgradu koji ja. Kaj je tu? Aha, to je ova s garažem, shit. Okej, kamera se zatrese. Daj mi neki gun. Pištolj. Isuse, koliko koraka. Twilight zona. Mikro uzi. Eno ih. Oh my god! Dosta spooky. Okej. Okay. Oni se lovaju. Šta je ovo? Jao, pa ja niš ne vidim, ljudi. Niš ne vidiš i ovak i onak. Isuse Bože, ono, okej, sva sreća da frajer ne mre preskočit ogradu. Dobro, šta se tam dešava? Opa, otkud? Otkud? Kroz prozor. Kroz prozor čega? Prozor kuće možda biće. O, bok Iva. Kroz prozor kuće, znači... Ovo je hororac čisti, ovaj zvuk magle, užas. Da, magla? Magla, Ivan, magla. A, novi dio mape. Ja zato gledam kad kuham. Dobro, kuhaj tam. Šta je ovo? Kad si samo palila igru? A nego kad? Ma ne, pa samo isprobavam na testnom serveru, ono. Ne možeš probava dok... What the hell? Gledam. U, imam bandažice. Evo ga. Hoće ti sad biti mini mapa? Znači, ja ne vidim ništa! A ja? Ne! Kako sam ovo glupo odigrala? Jesu, da, evo ljudi, ovo vam je nova mapa i magla, sumnjam da će se dogoditi opet. Ali, da, u slučaju da... Probat ću startiti još jedan game u slučaju da ovo ne ide. Da se ne dogodi isti reload mape.
Evo vidite kako izgleda magla, kako izgleda novi dio grada. Mislim, nisam se baš nešto puno kretala, ali ništa se ne vidi. Znači, izuzetno slaba vidljivost i bit će zanimljivo. Snajperi pa. Snajperi pa. Evo ljudi, to je to. Hvala na gledanju, vidimo se, čao, bok! See ya!